Vlada Republike Srbije je ove godine 4,5 miliona evra dala robni kredit našim prijateljima iz Republike Srpske da bi deca u školama u Republici Srpskoj dobila kompjutere. Svesni smo činjenice da tih 10.000 kompjutera koje je nabavljeno nije dovoljno i želimo da svaka škola u Republici Srpskoj u narednom periodu bude pomognuta i na predlog gospodina Dodika ja ću planirati u budžetu od sledeću godinu dodatna sredstva da za novih 10.000 kompjutera i dok ne završimo taj posao nećemo stati. Ja sam na početku mandata, tako ako bude nedostajalo, ima vremena da svaka škola u Republici Srpskoj dobije za svoje đake kompjutere. Jer ono što imaju deca u Berlinu, što imaju deca u Parizu, zašto ne bi imala deca u Zvorniku, u Banja Luci, kao što ih imaju recimo deca u Zrenjaninu. Mi smo to već uradili u Srbiji, zato ćemo pomoći Republici Srpskoj.